zaustavi. Pusti! Pusti! Aj sad zaustavi drugi put. Ti opet izazivaj. Zaustavi je kad budeš. Otrči i zaustavi je na, pred njim na 2 metra. Samo ti trči, a on će zaustaviti. Bra. Dođi sad bliže još jedan put. Puštaj. I zaustavi. Sad trči. Puštaj, puštaj. Sad je na gradu.